Ćao narode, tiho pričamo, još spavaju, rano je, mislim rano, 9:30. Ja se spremam da idem za Zrenjanin, idem prvo da obavim šta imam po kraju, ali htela sam ovo da vam pokažem, pogledajte ovu šmiju. Jel ti ideš sa mnom? Ušla u moju torbu koju pakujem. Pa šta ti radiš? Pa hoće sa mnom da ide kuća. Pa gde da te stavim? Jeli mi to? Pa ti tu palaš. Ušla u moje stvari tu. Kako ti bre ne smeta to sve tu? Tu ima i neki. Babi sam pamela konjski bazan, pošto ga ja imam ceo. Ne znam ni kad sam ga kupila da ne kupuje. Hajde izađi da spakujem, moram ovo da spakujem. Hajde izlazi mi to. Hajde. Ćao narode. Evo počinjemo novi vlog. Danas je petak. Juče sam izbacila vlog, mislila sam da ću danas, ali kad sam ga već izeditovala, jer ne bi danas imala vremena da čekam kući dok se on uploaduje na YouTube. A sad je negde oko, ne znam, 10:30 i nešto. Hoću što pre da krenem. Idem samo ovdje da obavim par stvari, moram u poštu jedan paket da pošaljem. I jednoj ženi ovdje da dam kreme. Za Crnu Goru je sve spremno. To je... Sam da promašim neka pekara. Rekla mi je žena tu da ostavim. Pekara Ačić. Ovdje gužva. Bože. Jeste. Izvinjam se. Ono me krivo vidite. Ajde, ovdje ću da stanem. Pa idem posle ovamo. Ništa, idem samo da dam pa se vidimo. E, evo me. Dala sam paketić i odmah sam kupila i neki topljeni sendvič, nešto da pojedem, jer ja znam kad odim kod mame odmah ajmo ovo, ajmo ono i... Još tudi sad neprigledno. Ajde, probat ću. Šta mi se pališ? Probat ću polako. Dobro, nema nikoga. Idem u kraj samo da pošaljem još ovaj paket za poštu što imam. Nenad i Vuk su spavali kad sam ja se pakovala. Tako da se nismo ni pozdravili. Ja ću verovatno ostati do ponedeljka. U ponedeljak ću se tek vratiti, zato što nisam, ne znam ni da li sam rekla, Ujak je rano ustao i uglavnom overio je taj njen za prijem u Kamenicu, u bolnicu, ali mislim da oni ne primaju ceo dan pacijente, nego moramo, a i svakako i da je odvedemo danas, ona vikendom, ne verujem da će neku posebnu terapiju dobiti, sem možda za bolove, jer doktori nisu tu, možda ima samo dežurni, a dežurni može da bude i kardiolog i ne znam šta god, kogod. Mislim da je bolje u ponedeljak ujutru rano da je odvedemo, tako da ćemo poraniti u 6 i zapalimo lepo za Novi Sad i odvedemo je. Treba tamo se preda knjižica, treba, mislim, ono sve kako se radi, tako da bolje za vikend, imam više vremena i da je spakujem i da je kupim možda neke još uloške koje trebaju i tako. Tako da ništa, eto, snimamo vlog pa ćemo da vidimo gde nas vodi. Sad više neću da vas davim i maltretiram, vidimo se najvjerojatnije tek u Zrenjaninu. Sem ako se nečeg setim da vam pričam, onda ću se uključiti u drugu vožnju. Ajde, ćao. Ide malo s vama da pričam, da prekratim put putom za Zrenjanin. Ne idem baš brzo, zato što ima ovih kamiončića, ima traktora, ima svega. Malo da se osvrnemo na neke druge teme. Kad vidim da neke druge youtuberke daju sebi za pravo da komentarišu opet neke druge youtuberke, nebitno, da li su iz Srbije, Bosne, Hrvatske, uopšte nije bitno. I kad čujem te visokoumne razgovore, dođe mi da serem otprilike. Jedna je koju prate vas dosta, možda i neke od vas prate, pričala u jednom vlogu kako je snim
snimanje dok se vozi, remećenje neke bezbednosti, ne znam ni ja šta. Ne znam šta da kažem na to, nisam istog tog mišljenja. Naravno da jesam ako držiš telefon u ruci. Ako mi je telefon ovde i usput i ne gledam nešto u vas, nego gledam gde vozim, mislim da to nije nikako remećenje bezbednosti. Isto tako mogu da pričam i s nekim ko je pored mene ili iza mene i smatram da to nije nikako remećenje bezbednosti. A ta ista što je to izjavila, mislim da je veće remećenje bezbednosti voziti auto putem 60, umesto minimum 100, koliko je predviđeno, do 130. To je još veće remećenje bezbednosti, jer može neko da ti se zaleti od pozadi lutku i da te spuca onako pošteno, bez obzira da li imaš to. Ako se neko plaši da vozi, pa vozi tako sporo, nije opravdanje, onda se nemoj upućivati na takav put. A drugo, ako imaš problem sa vidom ili ne znam s čim, opet nemoj kretati na takav put. A mislim da je to veće remećenje bezbednosti nego ovo snimanje. A drugo, i psovanje je spomenula. Ne znam na koga je mislila, nije ni bitno, ja psujem dok vozim i prosto to mi je neki izduvni ventil da opsujem, ali lutko moja, ja sam toliko kilometara prešla, ne samo po Srbiji, po Beogradu, nego i po nekim vukojebinama, po Albaniji, po Kosovu, nema gde nisam išla kolima, ja vozila, tako da imam iskustva 30 godina vožnje, hvala Bogu. Nemam drvo, aj kucam u glavu, nikad nisam imala ni udes, ni ništa, nek tako i ostane. Umem ja i da pustim volan i da palim cigaru, sve je to remećenje bezbednosti, tu se slažem, ali ako je neko iskusan i ako zna šta može, šta ne može, ja sam u stanju i sad da uzem vodu, da je otklopim, da pijem dok vozim, prosto iskusan sam vozač, znam šta mogu, onda malo usporim i tako. Tako da ti visoko umni saveti i razgovori mene malo živciraju, to sam pukim slučajem naletela na taj video, i da se komentarišu neke žene, njihov privatni život, konkretno mislim da neku Bosanku oplela, to jest nije oplela, nego nešto o njoj pričala, nebitno. Šta te bre interesuje, gledaj bre svoj život, piči, radi kako misliš, šta radiš. Pritom se, neću da ulazim u detalje, ne zna se ni čime se žena bavi, nikad ništa nije o tome pričala, ni šta radi, od čega živi, da li živi od muževih para, nemam pojma. I onda kad tako krenu ti visokoumni razgovori i saveti, meni se stvarno kenja prilike, tako da eto, to sam htela da vam kažem, pratim ja ponekad neke tako, izlete mi. Hoćeš li druže skrenuti, gdje neće niko da ga pusti. Tako da ima u svakom žitu kukolja i u kukolju ima poneko žito, a vi dobro razmislite šta je kukolj, šta je žito. Mislim da sam dovoljno rekla. Nikad nisam nikad komentarisala, ali eto, morala sam da se osvrnem na to. Volim ljude koji gledaju svoj život i ne komentarišu. Ili, znate kako, komentarišu, a ništa izravno ne kažu. Mislim, vi sad svi znate o kome ja pričam, neću da izgovorim, prosto neću da i dajem neku reklamu. Nije mi ništa naže učinila, niti sam ja njoj, niti ću. Baš me briga, čak sam mislila da je simpatična dok nisam videla taj video, baš mi je onako bilo, mislim, šta sad ti komentarišeš neke vozače samo zato što ti nisi dobar vozač. Mislim, jebem ti ja vozača koji ide samo po svom selu, ili nemam pojma, kad ne smeš dalje od grada da odeš negde, onda bolje su ti sedi, ne vidi da voziš. Čemu ti služi auto, da ideš do prodavnica Maxija, Lidla, Kineza, Pepka i ostalo, mislim. Tako da
jako, jako, jako sam iskusan vozač i ne volim da neko tako pljuje po ljudima koji, eto, imaju sigurnost da voze, kako voze, i da opsuju i da snimaju dok voze, čuti, gledaj sva posla, uopšte nije merodavno to što je ona rekla da je to remećenje neke bezbednosti. Okej, meni je remećenje bezbednosti kad vidim da neko sporo vozi i kad ga obiđem vidim da lako drži telefon. To je remećenje bezbednosti i to me užasno nervira i tačno bi stala takvima i otvorila im vrata i izlupala bi ih. Ali bukvalno. Nego nikad ne znaš u koju budalu ćeš da naiđeš. U stvari dešavalo mi se nekad kad je žensko da joj sviram, da joj pokažem na telefon, prosto mislim da treba skretati ljudima pažnju. E, to je za mene remećenje bezbednosti. A ovo što vi stojite tu na držaču i što ja sad pričam, ja s obe ruke držim volan, hvala Bogu, dobro tu i cigara. Ali evo, ravan je put i nema nikoga baš sad, ni ispred mene, ni iza mene, tako da opušteno. Eto, malo da se dotaknemo i neke druge teme. Pišite mi šta vi mislite o tim bajnim vozačima koji paze na sve i svašta, a ipak voze i rade to što rade. Ne razumem što je spominjala tu temu, ako uopšte, ako i dalje ona snima iz kola. Mislim, samo da je svesna da je to remećenje bezbednosti, zato je to rekla u visoku na razgovoru na pičku materiju. Ništa, eto, malo da vam se ovako, sad sam se toga setila, pa sam se iznervirala malo. Zato što kao da je opisala otprilike mene, ne znam da li mislila na mene i da li me prati, uopšte nebitno, ali nekako stajem u odbranu svih vozača koji rade to što ja radim i koji su sigurni u svoju vožnju i u, naravno, bezbednost sebe i drugih oko sebe. To sam htjela. Evo, ulazim u čentu i sad moram da smanjim na 50, jer je toliko dozvoljeno, a boga mi su stajali panduri i prošli i pretošli put, evo i da. Tu su, ali je prazan auto, vratno su otišli na doručak. Sad ću lagano, pa evo, na pola puta sam u Čenti, pa stižem kod mame. Ajde, ljubim se. Evo, ja sam stigla kod mame i odmah sam se skinula i legla u krevet, pošto sam toliko umorna. Usput sam pojela sendvič, pa nisam gladna, ona je sad ručala. Vidite, dobro joj je. Ja se čula malo pre i sa mojom Ljiljom. Puno pozdrava za moju Ljilju iz Novog Sada. Ponudila se da, ako slučajno ne budu dozvoljene posete u Kamenici, da će ona da joj, da ide njen sin ili muž kolima do Kamenice, da preuzme stvari, da joj opere, ispegla, vrati. Čisto da ne dolazim ja bez veze iz Beograda, pa da nosim za Beograda perem, pa da ju vraćam sledeće nedelje. Ovako će biti mnogo jednostavnije. Joj, ljudi, što sam umorna. Juh, evo, mama se smeje, njoj smešno, a ja crkoh. Ostaću ovdje, rekla sam, ne znam se rekla, do ponedeljka, da. Pa ćemo, brat i ja, zajedno da je odvezemo u ponedeljak ujutru u Kamenicu. Ajde, skija naočara, ništa ne vidim. Snima, ovo su mi one jače dioptrije, one su mi samo za telefon kad nešto čačkam. Tako da, tamo ne sad, evo, 2 sata. Ja ću malo da odremam, ako uspijem, ako ne, makar samo malo da ležem. Izgleda mi stiže i PMS. Pojela sam sendvič usput i u Čenti sam stala u radnji, kupila neke bombonice slatke, gumene, i njih sam pojela celu kesicu. I sad me baš oborilo, ono, spava mi se. A mama će, ona, u kuhinji. I ona će leći ako i bude malo. Sad ću ja da iskučim i to, onda me niko ne zove. Vuk je u školi, Nenad je kući. Tako da, e, mama, mogla bi jednu bananu da mi daš? Sad sam baš pošla. Kako me čitaš? Čitam te, jednu, neću dve. Ja ću jednu. Aha. I tako, eto. Sad će meni mama da oljušti. Ne možeš da mi ljušti, šalim se bre, ja ću. Kako se osjećaš, mama? Dobro, dobro. Čim si ti došla, meni bolje. Eto, čim ja dođem... Cijelo prepodne sam kunjala. Pa dobro, imaš sad i taj jači flaster. On te malo tera da spavaš. Da.
ali u ponedeljak si u sigurnim rukama. Kreće imunoterapija i ta inovativna metoda, bioterapija. Stvarno smo čuli jako puno pozitivnih iskustava. Tako da ćemo da uranimo u 6, pola 7 već da krenemo i do 8 da smo u Kamenici, da predamo knjižicu i da je lepo smestimo. Eto, idem sad pojedem ovu bananu, još više da me obori i malo da dremnem. Aj, ćao. E, dobro jutro, žene. Evo me u Zrenjaninu. Neću da se vezujem. Idem prvo do pošte ovde. Mužli da babi podignem neke pare. Naspavala sam se. I ona je lepo mi naspavala. Pa idem u centar. Treba neke lekove da ju uzem, treba da ispremimo sad za Kamenicu, da kupim diklofen i tako neke, ne znam, lekove što još treba, za želudac neke. Crko mi je grejač na ovoj cigari elektronskoj, to bi trebalo u Umbreli, gde sad ne znam, Goran je rekao da ima 20% popusta, kude htjela Tijana samo da ide, tu je kod njih tu u ulici, prodavnica radi subotom. Nije on skup, 300-400 dinara, ali kad već imaju popust 20%, ako bude htjela. Treba neku dokumentaciju od njih da uzem tamo, što je ujak overio, to je kod Gorana, nego je Goran nešto bolestan. Boli ga grlo i čujem po glasu kao da je prehlađen, pa neću da ulazim kod njih, nego Tijana samo da izađe da mi to da. I trebalo bi do mog intenzivnog bankomata da odem, da uplatim neke pare meni za oglase. Pa sam planirala da odem ili do Aviva, tržnog centra, ali pre će biti da ću ići do Šumice ovamo, bliže mi je, tu ima i Pepko i DM. Da, tu ću da idem najverovatnije, da vidim da li imaju u Pepku neke bade mantile. Baba ima jedan, ali je već star onako, nije baš nešto reprezentativan. Znate kako kad ljudi idu u bolnicu, onda vole nešto normalno, ono. Pa nema veze, poneće onaj taj stari, pa ne znam i da li sam vam rekla, juče sam se čula sa Ljiljom, ponudila se da ne dolazim ja, ako ne budu dozvoljene posete, što je verovatno možda i da neće, ponudila se da ona, njen sin ili muž skoknu do Kamenice kad baba, mama bude imala prlja veš, da ona pokupi, opere, opegle, stvarno joj, Ljiljo, do neba ti hvala, to nam znači. Je li ovde pošta? Sad ću opet da promašim. Čekaj, nije ovde. Sledeći. Ovdje nisam promašila. Evo je. Boga mi, ima kola. Ajde, ja ću ovde. Ostali ima i ovde. Ovoj, da radi pošta. Sad ću vidjeti. Ništa, ja sam da izađem iz pošta. Evo me, samo sam ušla u poštu, tu ni nema njihov bankomat, ali nema ni veze, sad baš pričam s mamom. To što i treba kupit ću s njene kartice svakako. Htjela sam bade mantil u Pepku da vidim da ju uzmem. Treba u DM da ju uzmem vlažne toalet maramice, da ima tamo da ponese. Ovih običnih vlažnih ima, ima papirnih. Ima dosta toga u suštini ona da ponese. Mali spisak smo nešto napravili, eto, taj bade mantil jedino i kažem. Tako da, evo, počinje kiša nekada pada. Ponedeljak ćemo rano, vjerojatno tek oko 6:30, nego sad me malo zabrinulo, zvala sam Gorana, on kaže boli ga grlo, glas mu je promenjen, ono kao da se prehladio i sad se plašim da on možda i neće moći, ako guvati jače, da ide sa nama, u tom slučaju ću ići ja. Onda sama odvešću u Kamenicu i onda ću produžiti iz Novog Sada za Beograd, mislim. Ne moram da se vraćam ovdje. Tako da, na ovu pumpu bi stala da uzmem cigare. Ako imaju. Svakako moram cigare kupiti.
Idemo ovde, da, ovde imaju one moje. Sa crvenim onim omotom, još stare. A ne znam sad u stvari kakve su im. Ali, mogla bi i gorivo da sipam. Nemam blage veze, sad ih ovde ima. Sad ima gužve ovde. Staću ovde napred. Ništa, ajde, javljam se. E, evo me. Nisam sad sipala gorivo, nisam još ni kritična. Sipaću kasnije. Uzet samo cigara jer tu nemamo. Gorivo ću možda povratku i vidjet ću. Hoću prvo da kupim ono što mi je bitno, pa šta ostane za gorivo. U suštini ja imam gorivo do Beograda, ali... Mislim, imam. Imam knap. Jo, Bože, se ništa ne vidi. Idem ovude zato što ću u centar da idem. Snimala sam već 100 puta. Nema veze. Ajde, krenut ću. A neću da ukrenem kameru. Nema, pada kiša, pa moram i da brisačem i aktiviram. Neka sitna počinje da pada. Pa ništa, to je neki plan, pa vidjet ćemo. Ne znam šta ćemo danas za ručak. Može će i deda da pravi neku putkicu, nemam pojma, da ga zadužim. I neku supicu ili čorbicu da skuvam, vidjet ćemo. Vidim, baba jutros ispekla, ona je izlidla pogačice što smo uzeli, uopšte nisu narasle. Čuli smo da je dobro preko noći odmrznuto, da ostavimo na pek papiru u ovom plehu i onda one kao narastu. Međutim, uopšte nisu, kaže baba, narasle i stavili da se peku i stvarno su tako ostale tanke. Baš sam se razočarala. A njena prijateljica, ne znam gde je kupila, kaže narastu. Možda nije kupila u Liru, možda je neki drugi uzela brand. A na slici su ovolike, znači, ne znam čak moj fazu. Ništa, idem ja ovamo, pa ću vam se javiti iz centra, najverovatnije, malo da vam snimim centar. Starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, self-touch your hand in mine, gets me every time. Centar, posle ću ići ovde u Janković, tu sam i prošli put bila. Ovo je sad pešačka zona, ovde je ulica gde Goran i Tijana žive. A ovde je, ajde kažeš, suvi centar. Ovo je bila čuvena poslastičanica Sport, ne znam, e, još uvek se zove Sport. Tu sam volela da dolazi na limunadu i šampitu. E, sad da nađem, treba mi bankomat Intezin. Da vidim u kom smeru je. Jezda pada kišica. Ja sam u takvoj krenula, moji su bili spavali kad sam krenula i nisam pola jaknu nego ovaj debeli džemper. Zašto nisam tela da ih budim, da palim svetlo, da rovarim po jaknama.
ali ovaj džemper mnogo debeo, mislim, nije mi hladno, nego što pada kišica. Ali dobro, samo da vidim, ovo je NLB banka, Amazon. Evo vidite, centar Zrenjanina. Dobro, subota je pre podne i loše vreme, pa nema puno ljudi. Nema nikakvo dešavanje. Samo da nađem Intezu. Banku. Nadam se da imaju i ono za uplatu. Eno, ona tamo preko puta zgrada gde piše Shopping Family. Tu je pre bila robna kuća Mladost. Tu je moja mama radila. I ja sam tu kao devojka radila praksu. Na parfumerija je bila jedna izložena odmah tu, u tom staklu. To su baš bili lepi dani. A srednja škola mi je odmah iz ovog velike zgrade, ovog auditornja. Napred je katolička crkva i opština. Vidite zgradu u daljini. Sad će na kraju se pokaže da je banka Intesa skroz negdje na kraju. A nema veze. Malo prošetam da vam pokažem. Evo ovdje je bila Simpova radnja. Ovim to je prazno, pusto. Vratno će nešto drugo da se otvori. Metalac. Bože, ja ne vidim Intesa banku. Eno je. Eno je. Nije, to piše Renesansa. Jel, Bože, će ono Jete, Renesans, AIK banka, sve vidim, samo ne vidim moju. A dobro, Halk banka, ovdje samo banke u centru, Erste banka, ja mislim te za tamo, negde. Čujem neku muziku, neki puštaju. Eno je Intesa, da. Pa verujem da ima, no crkva se čuje. Baš je pusto. Matijević, Mališa kuća nakita. Pa ovo je velika banka, trebalo bi da ima i za uplatu. A možda čak i radi banka, nemam pojma, ne verujem. Idemo da vidimo da li ima za uplatu. Isplata, ja viš kad nema. A ima, evo, uplata. Super, ništa, idem da uplatim, sjajem posle. E tako, banka rešena. Vraćam se sad ovamo istim putem. Malo ću ovo metro snimiti, ali kažem, to je to. Tu je vodotoranj, ova zgrada, pravo je, rekla sam, crkva. Idem sad do Tijane da mi da tu dokumentaciju. Da ujak to overi. Te babu smestimo za te putne troškove, ima neka naknadna, da, kad je mi vozimo, ne znam, nije to mnogo, možda 1500 dinara, 2000, ali nema veze, neki joj overi, ako ne mrzi, ovako je penzioner, pa može da ide da to odradi, ali to može i naknadno, pa će da je legne na račun. E tako, ništa. Idem sad, pa vam se javljam tamo kad dođem, možda dajem Pepko ili ću vam se javiti od kuće kad dođem, da vidite što sam kupila. Ali ništa specijalno. Ajde, vidimo se. E, evo me sad ispred Goranovog studija. Nisam ulazila jer on nešto slinav. To jest, boli ga grlo. Ja, ljudi, što sam dobila lep parfem. Čekajte, opet radim. Nije nov, ali ima više od pola. To je ovaj moj kupac, mamina inače drugarica, i moj kupac, ispostavilo se već dugo. Dior Addict, ljudi, kako je lepo parfem. Znači, ona mi ga poklonila. Kaže, slabo ga koristi, original je stvarno. Udimo 100 ml, znači ostalo je više od pola. Sad sam ga nanela, toliko je divan, a preslatka mi je ovo, znači, dolazi u moju kolekciju. Tako da to je što se tiče toga. Sad idemo vamo da obavim DM i Pepku i vidjet ću, možda nazovem Nikolu da se vratim na kafu.
jer baba je doručkovala, popila je diklofen. Ok. Ovaj. A Nikola mi je stvarno tu usputku, ne znam da li je ustao. Nemam pojma, zvaću ga kad završim Pepu i sve. Da vidim da li je kući. Makar da ga vidim. Ljubi ga majka. Ajde, sad ću da vam pokažem ovde. Sad idemo s druge strane. Ovde pravo desno ćete videti Karađorđev park, naš čuveni i jedini u gradu. Tu je iza i hala sportova, tu je i Nikolin stan, to je sve tu, mislim. A mi ćemo ići kao prema šumici, neću ići kod ujaka, zato što danas vanju vode u Novi Sad na kontrolu, operisala nešto. Umnjak, mlada devojka, mislim, 27-28 godina. Umnjaci su i krivo rasli i morala je na operaciju, pa je vodi sad na kontrolu ili na vađenje konaca, nisam sigurna, ću da zatvorim prozor. Evo, ovo je desno Karađorđev park, sad nije u najlepšem izdanju, ali jako je lep u jesen, kada opada lišće, videli ste možda iz mojih vlogova, Nikola i ja često idemo u taj restoran na ručak, a lep je i u proleće, mislim, leto, sad je baš februar, pa sve je ogoljeno nekako, nema šta puno da se vidi. Ali evo sad obilazimo stadion, sa desne strane isto stadion, a ovde sa leve strane, ne znam, ne mogu da okrenem kameru, ima jedan lep etno restoran. Zove se... Banatska kuća. Stari kraj gde sam ja živjela, tu je moja osnovna škola, bukvalno na 100 metara odavde, pravo, a evo ga ovde ima Pepku, to su skoro napravili ovde, kao mini tržni centar neki, ima Dea, Maxi i Pepku, i Sinsei ima, e viš mogla bi u Sinsei da uđem, da vidim i tamo kakav je izbor Bade Mantile za mamu, e sad samo da nađem gde ću da stane, ovde se puno. Sve su ga popunili. Bože. Evo tamo je ušao onaj. I sad nema mesta. Ajde, javim se kad se iščeprkam odavde. Evo me, vraćam se kući. Kupila sam šta sam kupila. Baba ima četkicu za zube sa kutijom, tako da to i nisam uzimala. Uzela sam dve neke u Lidlu najeftinije četkice, jer sam ja zaboravila. Da, mesa se mi ostala i zaboravila sam. E, svratit ću još do Kineza, da vidim pošto su neseseri, da joj ne ostavljam ovaj moj, ona nema tako veliki. Jer i meni treba stvarno, kad putujem negde zgodan mi, jer je tako providan i mogu da vidim šta ima u njemu. Ima u muži Kinezi, pa ću da svratim čisto da vidim poštostu. Ako ne, ostavit ću joj taj. Imam ja kući neke, ali ovaj mi je kockas nekako zgodan i za gel za tuširanje i tako kad idemo da spakujem više. A ja ću sigurno putovati tamo negde marta, april za Podgoricu. Tako da, ne znam, vidjet ćemo. A i njoj bi trebao jedan veći i jedan manji za lekove da stavi ove što nosi. Tako da još to mi je ostalo i to je to. Kupim hleb i krompir u marketu tamo kod njih i završila sam. Pokazat ću vam šta sam uzela. Ništa specijalno. Nikad ništa specijalno nije. Eto. Ponedeljak se vraćam, u tek utorak ću slati pakete. Lepo ponedeljak kad se vratim kući, imat ću vremena da ih popakujem. Izvinite, štuca nešto. Da ih popakujem i da utorak, nekako spominje. Ne znam ko mi spominje, ali mi spominje. Deda nam je stavio butkicu za ručak, dimljenu. U stvari ne znam da je dimljena, butkicu uglavnom. Za ručak pa ćemo da je zapečemo. Skuvat ću krompir u lusci, napravit ću neki sos, zelenu salatu i to ćemo da jedemo. To imamo,
pa da iskoristimo šta imonca tamo, budkica dosta i pripremio i za divljenje i... Tako da, eto... Ništa, ajde, neću više da vas maltretiram, ja baš pada kiša. Pa ću da vam se javim kad stignem kući. I evo me, stigla sam kući, mami zalepila novi flaster. Baba, evo šta sam ti uzela. Zelenu salatu. Evo, ovi ulošci su jako dobri, da znate, u Lidlu. 109 dinara je kutija, ovo opakovanje. To sam uzela u Lidlu. Uzela sam ovo opet, ne da sam bila. I uzela sam ovo najjeftinija, 100 dinara, ove dve četkice. Zabala sam četkicu za zube, a ne mogu kule. I kafu. Eto, samo to sam uzela u Lidlu. Ajde vam pokažem. Ajde, baba, da vidiš bade mantile, ti odgovara. Prvo, izvinjam se što ovako, nemam ovde stalak, nemam ništa, pa ne mogu da... Evo ti neseser. Jedan veći. I imaš ovde punočin mali. To ćeš da vidiš. Za sve i svašta. Uzela sam jedan hleb, još i vrući. U pekari. E, evo su ovi tvoji nalazi. Lekovi. Ajde, to vam nije zanimljivo. Za želudac ovo, ne znam kako se zove. Nije ni bitno. Čekajte. Krompir. Danas ću da... Deda pravi budkicu, ja ću skuvati krompir i napraviti sos i napraviću zelenu salatu. Uzela sam i u DM-u ove maramice, toaletne. Evo, to su one što ja kupujem. I evo, baba vade mantil, da vidiš. Sivi sam uzela muški, ali je manji broj. Evo, vidiš, takav je isti moj. Da će ti biti dobar. Čekaj, koji broj sam uzela. Nema nigde cena, morala sam da idem na kasu da mi kažu cenu. Ovo je L. Da. Ajde, baš ga probaj. Vidiš. Fin je, ima džepove. A šta će ti kapuljača, ni ne treba ti? U suštini. Vidi, imam račun, može da se zamenja, ali nema ih mnogo još. Ja mislim da će ti biti dobar. Oci. Ajde, ustani. Oci. Čekaj. Da. Lepa je boja siva. Bio je neki bledo, bebi roze, mislim, to bi ti se prljalo. I bio je neki bež, kao tvoja ova majica, ali jako, još bleđi. Odličan je. Dobar, ja? Super je. Imaš i džepove, i dužinu, i super. Super. Eto. To, 1600 dinara. Pa u Siseju sam gledala 2.390, imaju kapuljaču, ali su toliko prljavi dole, im se vuku oni kajševi. Da, da. Moje, kažem, ti isti takav. Sam se imao u isku kupila, ali isti je potpuno, mislim, boja isti. Idem ovo da rasklonim, da stavim krompir da se kuva polako i to je to za ovo javljanje. E, čao narode. Ajde da vam se javim. Mi smo se malo uspavale. Posle ručka nam pao pritisak. Jele smo budkicu. Kuvala sam krompir. Mislim, onako u ljušci, pa sam ga ljuštila. I sos od mirođije. I belog luka. To jest više mirođije. Belog luka sam dodala jako malo. Ali nam se toliko prispavalo. I boga, mi smo od 3 uspavale. Sad je negdje 20 do 5. Ja sam se na brzinu obukla, idem po ovu njenu prijateljicu, tetka Ljubu. Rekla sam njih da su zajedno radile i ja se sećam kao mlada, jako fina žena i baš se me volela. Nisam ni ja nju dugo videla, eto mi mama je nije dugo videla. One jesu u prepisi preko Vibera, ali prosto godine isto prošlo pakao od... sa zdravljem, čak
možda i gore nego moja mama, ne znam. Mislim, znam da je rekla da je išla i na... Da nema šta i nije bilo zahvaćeno sa kancerom. I evo je, što bi se reklo, živa, zdrava, koliko je zdrava, ali nema bolove nikakve i ona ide redovno samo na kontrole. Ja sam samo malo ruž stavila da ne liče na leše kad žena vidi. Evo već pada mrak. E, vidiš, trebalo bi, ne znam dok ne radi, da se ja pola tu. Yes, miss. Može, čekaj da vidim. Šta je ovo? Kod Kineza treba da kupim bateriju za vagu za merenje. I negde sam je stavila da znam gde je. I sad ne znam gde je. Možda sam je ovde zavila, čekaj da vidim. Da znam koju, nije, ovo mi je... Šta mi je ovo? Aha, ovo mi je ovaj... Grejač. Tu. Bože. Ajde, kad budem po nju, radit će ovi ovaj... Valjda pa... Ne znam gde sam. Gurnula, malo okrugla, ali ne znam tačnu veličinu. Pa ću da uzem bateriju. Hoću da izmerim mamu pre nego što ode u bolnicu. Da mogu prosto da vidim neku evidenciju. A voljela bih i da vidim, sad ima već dve nedelje kako je izašla iz bolnice. Tri skoro u stvari. Koliko ima kako je dolazim kod nje. Pa da vidim stanje kako je. Ništa, odjavljam se ovde, ajde idem po Tuzogubu, pa povratka, evo Kinezi, mislim da rade do, ne vidim da ovde, mislim da rade do 8. Ajde, vidimo se. I evo da vam se javim, danas je nedelja, izvinite, nisam mnogo snimala, sinoć smo imali gošću, maminu drugaricu, posle sam nju odvezla kući, onda mam imala jake bolove, nisam znala da li da zovem hitnu ili ne, uglavnom smirilo se, zaspala je, izmasirala sam, umasirala onaj konjski balzam. Evo sad i pakujemo za Kamenicu. Ovde, kupila sam i ovaj veliki kao. I ovaj jedan i u njemu je milion ovih malih bilo. Tako da smo sve lepo rasporedili. Ovde kozmetiku, krema za ruke, gel za te, da odame šampon za kosu da je kupim. Da, ovo ćemo da stavimo ovde. I taman lepo staje. Evo vidi baba. Evo ga, i neće da ti se rasipa ništa, da, vidiš. Da, super. U onaj su i sve lekovi njeni koje sad koristi, koji trebaju, pa će oni tamo videti. Knjigu. Sve gomilu kad budu spakali. Dobro, to ćemo među stvari, nećeš to ovde. E, i maramice ćemo među stvari, nećemo ovde. A ti ne bi bilo loše u ovo nešto, ili ponesi prazne pa ćeš ti da sortiraš možda nešto tamo. Pa da. Eto tako. Ovo se mi sipalo, ostalo još malo konjskog balzama, pa sam joj imao ona praznu. E, kremu za lice, si uzela, Smilje, nisi? Nisam. Čekaj da uzmem. Kupatilo je. Sad ćemo da uzemo. Ja sam joj ribala i kupatilo. Ovde sve je čisto. Evo. Ovo ne znam da li će, ajde poneću i pa da vidimo. Hoćeš i ovaj luk serum ili samo kremu? Samo kremu. Samo kremu, Nemoj se zezneš, vidiš ovdje ti piše konjski balzam. Dobro, znam. Gora neće ići, nažalost. Zaradio nešto, ne znam šta je zaradio. Prvo mu je krenulo u cinusa, nosa, pa na grlo, samo se spustilo na pluće, ima kao neki pritisak, pije antibiotike. Bio je dogovor da idemo njegovim kolima i da je odvezemo. Međutim, on u kakvom je stanju, ne bih da rizikujem. Može on, pokretljiv je, mislim, sve normalno. Noću kaže da kašlje, ali ne bih da rizikujem da neki virus, da babu zarazimo. Čekajte da vas stavim ovdje da naslonim, pa ću ovako da pričam. Noću ja da se sagnem. Ne bih da rizikujem da baba neki virus zaradi,
baba, mislim, kad kažem baba, mislim na mamu, ali zbog unuka svi je tako zovemo. I ovaj, vidjet ćemo da, ja sam mislila prvenstveno sama da je vozim, ali onda razmišljam, u stvari nisam razmišljala, dok me nije nazvala njena ta prijateljica što juče bila, ona žena prošla i tu bioterapiju, imunoterapiju u Kamenici, ne znam koliko žlezda je povađeno, žena, mislim, malte ne stanje ko moja mama bila, samo što ona nije imala bolove, ne znam od čega to zavisi, ali dobro, moja majka ima i reumatidni artritis. Da, i ne pije već mjesec i po dana lekove, lek za njega, zato što ima neki citostatik, a on smanjuje imunitet. I onda ona sama po svojoj volji to izbacila i možda i zato ima tako jake bolove. Ne znam. Tako da, tetka Ljuba će ići s nama ujutru, 6:15 ćemo da je pokupimo. Ona je tačno na izlazu iz Zrenjanina za Novi Sad. Tamo mi je usput. Mada ona ima zakazano tek u 10, pola 11 pregled, tu redovnu kontrolu. Ali eto, zbog nas će ići da bi nam pomogla, zato što ja tamo prvi put idem, bukvalno ne znam ništa. A i mama teško hoda zbog bolova, ne znam kako će stanje sutra ujutru biti. Moram da nosim i njene jastuke i torbe. Znači, moram da tražim kolica za nju, ne mogu da ostavim samo. Ovako će biti tetka Ljuba s nama, pa će ona da bude makar s njom pod ruku da može da je drži dok ja odem po kolica ili ne znam, predam knjižicu i sve ostalo. Tako da Goran otpada, nažalost. I tako, eto, to je novina. Pakujem je danas, trebaš da imam da prodam. E, dok ne radi Zoki, mama? Nema veze, ići ću ja kod Gorana, pa radi DM. Oni rade ceo dan. Pa ću ti u DM uzeti neki. Pa šampon. Nema šampon za, ima šampon za kosu, ali ona je Afroditi neki od litar i po pakovanje. Mislim da ne nosi to veliko. Tako da je što ostalo da je kupim i to je to. Iću ja popodne vratno do Gorana. Da mi sipa samo ulje. Kupio mi je nov grež za onu cigaru i to smo namontirali. Nego mi deda prosu ulje sad kad smo menjali. Sad nemam ulje za tu cigaru pa pušim ove. Mislim, pušim ja i njih, ali mnogo manje kad imam i tu elektronsku. Tako da ovaj, neću se ne grliti ništa, ljubiti s njim, samo da mi to da. Ovaj, možda će mi i Tijana izneti. I ići ću u DM i sratit ću kod Nikole, da znaš. Da ga vidim. A ovaj, sve ću ja to, dok ti budeš imala goste, tu doći ti ujka i ujna. Tako da, ono, dok imaš nekog, da te ne ostavljam samu, znaš. Sinoć je bio pakao, znači ja nisam znala šta da radim. Toliko je jukala, toliko je bolelo kad sam mu ženu odvezla kući i vratila se, ona je bila baš u bolovima. Pola sata je to trajalo, Boga mi. Ja sam se povukla ovde i čekala, ono, i vidim posle zaspala i Bože, šta se da kažem, ja sam gotova, znači ljudi, ja sam dok umorna. Po ravnomernom disanju sam skontala da je zaspala i onda se smirila i stvarno kasnije se probudila i išla normalno u kupatilo. Prestali su i ti jaki bolovi, nisam zvala hitnu. A i šta bi mogli, mislim, prošli put su i dali nešto, neku injekciju koja je slabija od ovog flastera što ona sad ima, tako da izdržat ćemo još danas i noćas i sutra da je smestim u prave ruke i onda ću biti ja malo oslobođenija i malo ovaj bolje. E, da vam se javim, ovdje je malo otvoren, nije. Ovaj, mama je malo legla, mi smo sad ručale, nisam ništa posebno kuvala, zato što smo imali zamrznut kao prilog od povrća, luka i paprike i paradajza. Kao za đuveč, ali nisam dodala pirinač. Ovaj, ispekla sam nam vege burgere, one zdrave hrane, baš su ukusni. I imali smo jednu smrznutu pileću kobasicu, tako da sam eto, to i zelenu salatu nam napravila. Ručale smo, oprala sam sudove, dala medi ostatke, što je ostalo. Sad mama je malo legla da odmori, doći će nam ujak i ujna i Sneža, tako da
ćemo imati eto malo posete. Svaki dan u stvari neko dođe, zove. Ujutru rano krećemo za Kamenicu. Ne znam da li sam rekao, vjerojatno jesam. Gora neće ići, vodi me sama, ali će ići s nama njena ta drugarica, pošto ima zakazan pregled 10.11, ali će ići zbog nas ranije, jer neću ja moći i torbe i nju da držim pod ruku sama, tako da ovaj, tamo će mi dobro ona doći, ponudila se da ide s nama i da nam pokaže tamo gde šta, dok ja nju držim pod ruku, da može ona po kolica da ode, da ona sedne i tako, dok ja predam knjižicu, papirologiju, sređujem da je za prijem. I onda ću da nastavim na autoput i idem kući za Beograd. Zvala sam momka koji treba da dođe po robu za Crnu Goru. On u ponedeljak ujutru rano ide za Podgoricu. I ovaj, Nenad ćemo odneti dole ispred zgrade. Mislila sam da ću se ja danas vratiti. Nisam znala kakav će sled događaja biti, ali nema veze. Nenad i Vuk će da mu odnesu dole. Boga mi ima 8 kg kutija. Ima skoro 80 sapuna i bakučio seruma i za nju neke poklončiće sam odvojila, tako da posle 6 će oni njemu to da daju, on će doći ispred zgrade i Bože zdravlja, ujutru on ide za Podgoricu, srećan mu put. Rekla sam da mi izljubi Marijanu, oni su se upoznali, mlad momak 30 godina, jer su ostali jako dobri prijatelji, on iz Beograda. Vjerojatno i on tako putuje, ona voli da planinari, ide po tim putovanjima i upoznali su se tako u Maroku na nekom proputovanju, planinarenju, ne znam gde su išli. Tako da je baš divan dečko doći će ispred zgrade, mada on iz Mirjeva, mislim ja Mirjeva ni ne znam toliko dobro. Pa se ponudio da on dođe kod mene po to. A i morao bi sad, pošto ja nisam u Beogradu, ne bi ni mogla da mu odnesem. Eto, to je to. Odvojili smo sve nesesere lekove, to smo spakovali, ostalo još garderobu, pižame, čarape, veš, maramice, ove one, da ispakujemo. Ja to večera ćemo da se presaberemo šta smo spakovali, šta nismo, knjigu njenu, naočare, sve da spakuje i tako. Eto, ništa, samo sam to htjela da vam javim. Popodne ću možda svratiti do brata, samo da mi sipa ulje u cigaru i da se na kratko vidimo, neću mu prilaziti pošto ne znam šta je s njim. Njemu je prvo krenulo na sinuse, pa na nos, pa grlo, pa na pluća mu se spustilo. Baš mu je promukao glas, onako. Ne bi da rizikujem, neću da mu prilazim. Možda će čak i Tijana da izađe da mi da to, da mi sipa. I da se vratim negde u povratku, samo još šampon za kosu da ih kupim, pošto nema nijedan manji. Eto, to je neki plan. Pa se možda verovatno tek vidimo onda sutra ujutru kad krenemo za Kamenicu, vodimo se, idemo svi zajedno, šta ćemo. Kad ste tu uz mene, meni to mnogo znači, eto. Neću sigurno moći mnogo nešto novo da snimam, nego eto, čisto da vam se javim. Ajde, vidimo se. I ćao narode, evo nedelja je večer, ja sam u semaforu. Skinem naočar, gledala sam nešto na telefonu. Možda je mrak pa me ne vidite najbolje. Krenula sam do brata da nešto uzim, da fotokopiram neke mamine nalaze, hoću nama da ostavimo kopija, tamo ću vratno morati originale da predamo. Čisto da imam za preventivu, to mi je strina posavetovala. Rekla, ajde, idem, pošto on u studiju tamo ima fotokopir. I da ju kupim, svratit ću ovde možda u Aman, da ju uzmem, pošto još nema 8. Mislim da oko pola 8 sad uveče. Šampun za kosu, neko manje pakovanje, nisam setila da uzem u DM-u, ono malo baš i to je baš maleno, nego ono 200 ml, 150, najmanje moguće što nađem i bilo kakav, čisto da ima, sve smo spakovali, sad nam je bila snežana na kafi, bio mi ujak i ujna i tako, baš smo nam je bilo lepo, malo smo popričali i sve, danas joj je super. I ona valjda čeka da ode da primi neku valjanu terapiju. Juče je bilo čupavo, kažem, ali danas je super, tako da, eno je, ostavila sam joj kući da nam uključi kalorifer, pa ćemo da se stuširamo, lepo okupamo i onda moramo da ustanemo, boga mi, pa u 5 ujutru, u 6 da krenemo od kuće, znači imaću vremena da popijem kafu. Možda se i ranije probudim, vidjet ću.
Da. Idem ovde do Amana da uzmem taj šampon. Vidim, za mnom ide Sneža još uvek. Da, ona je ovde na zelo. Gde je Stražilovska? Možda to i nije ona. Nemam pojma. Uglavnom, eto samo da vam se javim, pa se vidimo. Verovatno ujutru, nemam pojma. Ja stalno kažem, vidimo se ujutru, pa vam se javim opet. A dobro. Roba za Crnu Goru isporučena kome treba, ujutru putuje za Podgoricu. Tako da sam i to rešila, Nenad i Vuk odmali dole, dečku koji vozi, tako da je to završeno, što bi se rekli. Što bi rekli braća Crnogorci, to ti je završeno. E tako, to mi je završeno. Ništa, idem sad, pošto mi ne vidite i mrak je, i pada kiša i očajno vreme. Kaže, ne mora da znači. Ova meni druga kaže, to je ljuba. Tu je mama. Ja se drugačije slažu. Idemo za kameru. On me učiš i on me podigo, ono, znaš. Šest ili pet možda. Ne mora da znači da je to to. Da budemo tamo što ranije. Pa tamo do sedam. Stići ćemo, Miša je rekao. Da. On kaže do sedam će. Čekat ćemo s nje sin na rampi, on je policajac, pa će da nas provede tamo da možemo se spati. Ja otkad nisam pošla ovim putem. Ako ne budemo mogli, pošto su samo građanski radovi. Ako ne budemo mogli, ali pustit će, to je čovek na rampi, pustit će o nas da uđe. Možemo mi sići dole u podrum, uzeti kolica ako ti ne možeš da hodaš i da onda idemo liftom gori se popitati. Marša lepa, vidite, još nije svamo. U stvari tek sviće. Ona snima za njen blog. Malo. Ona ti je super žena. A Ljuba kad poče da se smeje, ja umre. Ona ti je super žena, to ja nisam videla u životu. Ona sve živo. Ajde, vidimo se u Novom Sadu. Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We enjoy the ride.
da vam se javim. Išla sam da parkiram auto. Teta Ljuba, njen sin Miša, policajac, i mama me čekaju tamo. Ja sam morala da idem da vratim auto na parking. Ali sam bila ušla do ovde da nju i stvari izbacimo iz kola. Mislim, kao sam sad to rekla, da izbacimo nju. Da nju izvedem iz auta i da izbacimo stvari iz auta. Evo ga, Institut Vojvodine. Neću vam više vratno ovo sad snimati. Idem da vidimo, da predamo papire. Ćao društvo. Čekaj da sam je uzela moje naočare. Čekajte malo. Jes. Jao ljudi moji, to ja sam toliko umorna. Ne znam da se vidi na meni. Zadnje gde sam snimala, da smo ulazili, ja mislim, u krug bolnice u Kamenici. I sad ću vam ispričati šta se desilo na brzinu. Ne bi da ulazim u dubiozu, ni nema neke dubioze zapravo. Ustale smo u 5, s tim da sam ja zaspala u 4, da. Otišao mi nokat, mislim, tu je nokat, nego ga ne vidite, zašto je, skinula sam farbu od nervoze. Farbu, bože, lak. Ovi su još okej. Ne znam odakle da počnem, toliko sam umorna, toliko me, sad sam popila kafetin. I naradila sam se opet i ribala kod dede i njegovu rernu i opet je tamo sam bio zasrom. Ali ajde s bolnicom da počnem, to mi je najbitnije. Mami jeste dijagnostikovan preko te brokoskopije zrenjaninske, neka promjena tumorska na plućim, na desnom plućnom delu. I neke manje metastaze na jetri, tako su i rekli, manje 3 metastaze, mislim. E sad, na čitanju rezultata, ovi naši doktori su to, ubi Bože, kako nama, odnosno bratu i Trini, opisali. Ja sam nju ujutru se odvela u Kamenicu sa uputom za stacionar. Znači, oni su predložili njoj, posle ja pažljivije pročitala, oni, to jeste bio uput za stacionar i ono i overeno uput u fondu, sve u penzion, bio fondu, tom penzionarskom fondu, ne pojma, to je uvijek overovao. Tu lepo piše da ona, da oni predlažu dalju dijagnostiku i lečenje u plućnoj bolnici u Kamenici. Tako da oni nju danas nisu zadržali iz jednog prostog razloga. Joj, kad vam roditelje naprave džumbus, to je tek džumbus. Ok, ona ima te tumorske promene, sve to tako, ali nije tako strašno. Strašno je to što je ona prestala, otkud njoj ti bolovi što trpi i zašto je lepo pomogio. Zato što su je tako na infektivnom još počeli. Zašto? Zato što ona ima jake bolove. E sad, zašto ima jake bolove? Ona je danas doktor u tom za bol, ima baš doktor za bol, za terapiju bola, tamo u Kamenici. Traži od nje, znači ne ja da opišem, nego ona da mu opiše tačno kakve bolove ima. Ona je rekla da ima pulsiranje u kičmi, da je bole ruke, ramena, grudi, ispod grudi, ispod rebara, čak nekad i prepone, donji deo kičme, nazad, leđa, znači sve. I onda se on, ja vidim, pošto on imao masku, on se smešio i rekao je, pa dobro, znate gde ste vi došli? I ja sad i ja sam bila onako čudu, pa rekao, znamo, došli smo u plućnu bolnicu. Pa kaže, da, došli ste u plućnu, a sve ove znakove što ona meni sad navela da je des, šta, kako boli, to je njoj njen reumatidini artritis i osteoporoza, što ona ima te hronične bolesti, ja tu sam mi pričala. A ona je gospođa prestala da pije lek koji pije jednom nedeljno, valjda jedan dan u nedelji da odredi, ne znam kako zove, NM, Maltex, Metatex, ne znam za to kupiću. Stvarno sam antitalenat za pamćenje lekova. Ona je gospođa prestala još pre, posle nove godine, znači skoro 2 meseca ona ne pije svoju terapiju za hroničnu bolest koju ima. Jer moja majka, pričala sam da je kad imala 36 godina, imala početni, nulti onaj početni karcinom
materice, grlića materice, njoj su izvadili sve, grlić, matericu, sve, i to je bilo super prošlo. Međutim, nus pojava u to vreme, tih 89. 91. kada je to bilo, nije bilo toliko lekova da spreče opadanje kose, hormona, znate, ono divljanje i sve. Tako da ona nije neku posebnu terapiju za to imala. I naravno njoj se posle par godina, ne posle par, ali posle jedno 10-15 godina krenula reuma, osteoporoza. To su sve neke propratne bolesti koje zadese čoveka, eto sad u ovom slučaju ženu, kad tako izgubi neke hormone, prosto nešto je se preseče, izgubila ciklus i sve. Osteoporoza na prvo mesto dolazi kao neka ta nus pojava, a bez, tad nije bilo toliko ovih suplemenata u onih godina 89. kažem 90. kada ona to operisala, 91. zapravo mislim, pa nije toliko ni pila, možda je pila neke vitamine, nešto, ali ni ona se ne seća već. Tako da njoj, nama je doktor rekao da ona možda jeste kandidat za tu bioterapiju i tu inovativnu metodu što sam pričala i za tu imunoterapiju po njih, ali ona prvo mora da zaleči te bolove. Oni ne mogu nju da prime sa bolovima reume, razumete? Prosto i jeste logično i čovek je jako lepo objasnio i stvarno su svi bili ljubazni tamo. Nisu oni nju odbili, da eto tako što im se digo, nego prosto zato što tako je protokol. U plućnu bolnicu se dolazi zbog pluća, ali ako ima još neku nuspojavu, ona prvo to mora da zaleči da bi mogli da ju rade te sve terapije. Tako da, doktori u Zrenjaninu, u plućnoj bolnici, neću da kažem da su loši, ali rade staromodnom metodom. Proskoskopiju su joj radili na staromodan način, gurali su joj bez ikakve anestezije, dali su joj nešto lokalno namazali, možda to kaže ništa nije delovalo, pošto je to njeno najgore iskustvo u životu. Njoj su gurali kroz nozdrvu, znači kamericu, onu skroz do pluća i tako su uzimali biopsiju, odnosno isečak. Tako da oni će sve iz početka da je rade, oni će nju primiti na ležanje u kamenicu, ali tek za jedno 2-3 nedelje. I na tu piše da će da je pozovu. Ako slučajno je rekao niko ne pozove za 2,5 recimo nedelje, da ja nazovem ili neko od nas, da pitamo kad je, kad su predvideli njeno ležanje tamo. A za te 2-3 nedelje je dao doktor zadatak, dao i lekove neke. I rekao je obavezno da se javi svom reumatologu. Ona inače ima zakazano sad u četvrtak, tako da će je brat voziti. I da vidimo, ona sad mora da se skine sa tih flastera. Njoj ti flasteri u suštini ne pomažu, to smo ustanovili. I to je i ovaj doktor rekao, jer ona nije, kako da kažem, nije zadnji stadij prosto tog tumora, mislim. Nije kandidat za taj flaster, prosto, jer bolovi nisu takvi da njoj treba taj flaster. Ona ima reumatidne bolova, zato se ne daje taj flaster. E sad, njen je propušta, ona nije rekla tamo negde gde su zalepili već flaster da ona ne pije za više za reumu. Možda bi joj samo uveli ponovo to za reumu, ne bi lepili flaster, mislim, ne znam ni ja. To je sad sve meni tako izmešano i verujte, toliko sam umorna. Znači, ja sam samo, evo, nisam odmah krenula nazad za Beograd, javila sam se Nenadu, rekla sam mu da ću da odspavam, evo, spavala sam sat vremena. Ali mi znači i tih sat vremena, ja sam sad, ajde, neću kažem ko nova, ali skoro ko nova, malo sam odmorila, ja i ona smo spavale, malo opet gerontologija, centar je bio, baš smo se smijale. Rekao, evo ja i ti opet na isto mesto, rekao, jebi ga. Šta ćeš? Što me nervirao, znači što se gase. Elektronsku smo sjebali, u stvari nismo sjebali, Goran je kupio novi grejač i bukvalno posle dva dima mi pregoreo. Tako da mi je tu sad, moram je nositi ovaj umbrelu negde da mi da kupim novi, nije on skup 300-400 dinara, da mi zamene, da mogu nju da pušim, da se malo navikava. Izvinite, ako vidite mi, vidite majicu, košulju, koliko mi je od pudera, ima kao kapljica od pudera, ja se pitam šta je, a to su moje suze, inače, ja sam kod doktora, pošto je nju posle rekla, ajde, sačekaj u čekonici da još vidim sa njim,
jer oni, naši doktori su toliko bili neoptimistični, toliko su nas uplašili i sad meni nije bilo jasno, ja sam tela namerno, ja sam sa njim da ostanem. Rekao, doktore, jel ta brokoskopija to stvarno toliko loše izgleda, meni su doktori tamo svašta rekli. Kaže, ne, i to je jako ružno od njih što su oni davali neke svoje procene, ne znam, koliko će kome da traje terapija ili da živi ili ne znam šta, na osnovu te njihove nejasne brokoskopije, jer ona još uvijek nije razjašnjena, ako mi verujete, oni rade, kažem, tom starom metodom, gde se u stvari ništa, tu se samo nazire i pretpostavlja, ako me razumete. Bukvalno ništa ne piše, piše samo, ajde, taj prečnik, 22 mm puta 33, lupam sad, mislim da je tako neki prečnik tog tumora, tako da oni to samo vide veličinu, ali ne znaju ni koja je vrsta tumora, kakva, kako se širi, da li se širi, ništa bukvalno, znači oni iz te brokoskopije, tako da će njoj raditi drugu brokoskopiju kad bude sad išlo za 2-3 nedelje kod njih, a oni rade nekom novijom metodom i njihova je mnogo modernija, ta bronhoskopija, plus se mnogo toga više vidi i razabranije, kako da kažem, nema nagađanja da li ili ne. I drugo, uspavaju je potpuno, neće ništa boleti, ne guraju ništa kroz nos, nego tu se nešto samo napravi rupica, valjda, pa izvade isečak i kaže, to ništa nije, bukvalno ništa ne boli. Tako da se me tu smirila, pošto ona bola te bronhoskopije ponovo. I eto, to vam je to, mislim. Ispada sad da ona, okej, okay, ima tu tumorsku promenu, sigurno neku, ali još ne znamo nikog tipa. Jeste verovatno i maligna, tu nećemo da se lažemo, zato što prosto verovatno jeste, ne znam, ne bi oni se toliko verovatno vide, oni toliko su valjda videli, ne znam, ali ne znamo koja je vrsta, koliko uznapredovalo, šta je, kako, eto, to ništa ne znamo i ništa nije jasno i ništa nije definitivno i konačno. Ona jeste trpi bolove, ja sam mislila da tu njoj Bog zna metastazira nešto, ti bolovi što razaraju, u stvari nju je to samo spičilo, njena ta reuma, hronična artritis, u stvari reumatidni artritis i ova, bože, ne psorijaza, nego osteoporoza. Tako da, to me je malo utešilo i taj doktor me utešilo, stvarno su bili ljubazni, preljubazni i hvala i toj tetka Ljubi i njenom sinu, on radi u interventnoj policiji, on je na sačeka, on je nosio sve moje torbe, ja sam samo nju pod ruku vodila. Stvarno je divan čovek. I eto, šta da vam kažem, idem sad nazad za Beograd, nju sam raspakovala, sreća, mislim, to je sve složeno bilo, ne znam, veš, pižame, nema tu sad Bog zna šta, ali eto, raspakovala sam joj, sve sam joj ostavila, rekla sam joj, nabavit ćemo i da kozu surodku, čuli smo da je jako dobra, pošto teta Ljubanju pije, a ona je isto taj neki četvrti stadijum, ide na tu bioterapiju i kaže, preporodila je koza surodka, kaže da je za poslednje 2 godine valjda 300 litara popila. Žena nema ni jednu boru, samo da vam kažem koliko je dobra koza surutka. Znači, ne kravlja, nego baš kozija. Zdrava je za imunitet. Jeste, malo otvara apetit, ima dosta provitamina B i još nekih vitamina, najviše B vitamina, i otvara apetit. A to će mami sad baš i goditi, jer ona je malo smršala, iskreno, od onda kad se me zadnji put merila, 2-3 kile, ali stvarno ona nema apetit. E sad, i doktor je rekao, nemojte da se terate, nego jedite, onda preporučuje 6-7 manjih obroka, ali kad kaže manjih, nek to bude i par zaloga, nek bude jedna banana, bilo šta, naravno što zdravije. Tako da, što više tečnosti, ima tu i lekove, sad ne znam na pamet da vam kažem, nije ni bitno. To će ona sve kod svog reumatologa sad kad bude išla, da i Goran kad je bude vodio, da overe to i da uzme na recept, šta ne može na recept, kupit će on i počet će s tim, da kažem, novom terapijom. I eto.
prilike to. Eto, čisto da vam javim, znam da ste, mnogo vas mi je pisalo na Instagram, pišete mi i na Viber i zovete me i hvala vam, ali eto, nije zabrinjavajuće zbog tog tumora, ali nije toliko čim su oni nju uvratili da dođe prvo u prvobitno stanje da se reši flastera. Flastera mora postepeno da se reši, sutra treba da se skine ovaj od 75, pa da joj zalepimo od 50. E sad ne znam koliko puta, tako to će ova doktorka reumatolog reći, da li još jedno možda ili dva put i da skroz ih skine, jer to je ipak morfijom. Ona ne može tek tako da ih odlepi i da kao ništa. Verovatno to je kao skidanje s neke droge, jer on ju malo smiri, malo je... Ono. Ali što se tiče bolova, ništa ne pomaže, to je samo ona umistila kao prestaje delovanje i kao bolovi. Evo danas je super, ja sam je vodila i po spratovima, išli na sve te preglede, teglile tamo, skidala i majicu, plačile, sve i put izdržala lepo, evo sad malo joj je. Ali to je recimo nus pojava tih flastera što ona sad ima zatvor. Već nedelju dana nije imala stolicu. Ja sam sad skuvala suve šljive i tako mlake sam joj dala da pojede par komada uzastopno da je malo protera. Malo sam zasladila da bi čisto, nisu toliko baš slatke, da bi je to malo proteralo. Eto, to je recimo ružna nuspojava tog flastera i to mi je to taj doktor rekao danas u Kamenici. Tako da ona mora što pre da se reši flastera i da krene sa svojim terapijama normalnim, znači da za rumutu i osteoporozu i plus ove što je on napisao. Diklofenak, ne znam, ima i nešto za imunitet, ortomol kapi, recimo, isto, to su već neki lekovi koje već ona i pije čak. Tako da, eto, izvinjam se što ako je dugačak vlog, eto, htjela sam da vam objasnim, jer puno vas ne mogu stvarno svako ponaosobi, jer stvarno mnogo vas volim, stvarno, hvala vam puno. Toliko ste mi pisale na Instagram, brinule se, i ja ne stižem svima da pišem, da se svima čujem i da ponavljam isto kao papaga, i verujte mi, meni je to opterećenje već. Dovoljno mi što sam rodbini zvala, tati objašnjavala, bratu, ujaku, pa Sneži ovoj, pa tetki, pa strini i sad još i vama ponosom, zaista ne mogu, zato sad pričam ovde sve kako je bilo. Eto, čisto da znate da postoji uvijek neko drugo mišljenje i neki drugi lekar i da treba, i dobro je što smo otišli u Kamenicu da se vidi. Eto, ja volim, oni će nju primiti, ne, nisu oni nju odbili, nego prosto da se vrati kući na 2-3 nedelje, da malo zaleči to, te bolove, prosto da se vrati na svoju redovnu terapiju, da ojača malo fizički, jer ona je sad od tog flastera svoja, ceo dan i dremucka spava i se, znate kako, morfiju. Tako da ona mora sad toga što pre da se oslobodi i da bude jača, prosto, da nema bolove. Jer samo tako može da krene na dalje terapije, te imuno i to što su oni će vratno predlagati i tamo dalje raditi. Eto, nadam se da ste me razumeli, izvinjavam se ako sam zbrzala nešto. Toliko sam umorna, idem sad na zemlje, baš da sam krenula, evo, jako kao u zalasku sunca. Vraćam se kući. I danas baš gledam ovu košulju, možda se ovdje sad ne vidi na snimku. Ja vidim neke brown, kao suzice, kao da bi kapljalo nešto. Bože, rekao, šta je ovo? Ali jutro sam se našminkala, inače, malo, čisto da ne budem, bleda. I onda skontam da su to moje suze. Kako sam, kad sam nju izbacila. Kad sam mi rekla, ajde, sačka napoju, ja pitam našeg doktora, ja sam bukvalno plakala da ga je primi, prosto ne znam šta da radim kada on ima takve bolove i hitno je dolazilo, rekla sam čak. E sad i pitanje je koji ona prag bola ima, mislim, to i sve to, sad neko može više da podnese, neko manje, jesu bolovi, verujem da je boli. Tako da šta da vam kažem, eto, ostale mi suze, ja vam skontrola da su to suze od pudera, kako mi se slivalo ovako sve, obojene bile sa puderom i sve sam istakala kožu, vrlo ću moći da operem. Idem sad,
hvala vam puno što ste gledali video, izvinite ako sam vas udavila s mojim problemima. Jedna mi je čak napisala u pretprošlom vlogu kod mame kao da mnogo mračim. Ljudi moji, ovo je život, ovo je prosto jedna realnost trenutna moja. I ja ne mogu sad da vam snimam holove, preporuke, ne znam ja šta kad nisam u stanju, zaista. Mogu da vam snimam kako pravim se pubner, to moj posao, kako radim, nešto, trudit ću se da budem zabavnija, ali tako je trenutna situacija. Ne završavam sa suzama što sam tužna, nego to da budala piše na sve puta. O Bože, mogu se bar malo skloniti za drveta, da vidim pajser. Malo da vas ne smijem, nisu suze tuge, da znate, nego sam malo i srećna što nije toliko loše stanje, vjerojatno da su mi toliko oni videli da pa bi je zadržali. Ne umire, to hoću da vam kažem, ona nije umirući pacijent. Još mi je pokazao neku karticu za te morfijum, trodo, ne znam, tamo ima te ti kao lekovi što su ti za bolove jaki. Pokazao mi je lesicu, evo majka vaša prima ovo, a to je skoro na kraju nešto. Tu kaže primaju umirući ljudi, ona ne umire, ona je vitalna žena, ona samo ima bolove od osteoporoze i reume. A ovo ćemo mi rešavati sa terapijama. Tako da, eto, idemo jako, samo jako, eto. Ljubim vas puno i volim vas do neba i nazad i da zapalim cigaru i da zovem muža. Ajde, čao, vidimo se u sljedećem malo srećnijem vlogu, nadam se. Ajde, čao.